I veliki pozdrav svima ljudi, ovdje Master s YouTube-a. Danas igramo prvu epizodu Brawl Starsa. Da, konačno sam rešio da ga snimim. Mislio sam Minecraft možda, pošto nisam odavno tek počeo da igram Brawl Stars. Ovo su likovi koji imam. Da. Prvi put ga snimam. Pa ne znam da li sad to dobro. Možda jeste, možda nije, ali nema veze. Želim da malo odigram Brawl Starsak. Evo, bar da osvojimo do ovde. Ako Bog da, i do bula ćemo. Tek sam počeo, nemojte mi hejtati ljudi. Nekad kad sam igrao, kad sam imao, čini mi se 9 godina, imao sam oko 6000 trofeja. Tako nešto. I moj brat mi ga izbrisao. Samo zato da bi skinuo car parking. Koje je, brate, odjednom postao popularan u posljednje vrijeme, što mi je jako čudno. Da, možda budem snimao s Magnus Sorenom. Ako isto Bog da, zbog ne mogu da snimam. Da, izvinjavam se što nisam snimao nekoliko dana na YouTube-u. Već jednu nedelju zapravo nisam snimao, zato zbog glupe škole. Zato dobio sam 5. Moj brat isto otišao tek u 5. razred. Svaka čast za nas. I ovo pobjede. Zato ne mogu da snimam često. A evo sad gledam Magični svakog dana, u isto vrijeme izbacuje po jedan video. Svaka čast njemu. Pa šta ćete, tako je to. Mislio sam da napišem pitanje za Q&A. Pošto hvala vam zapravo na 36, čini mi se 36 pratioca, najjači ste, volimo vas. Da, i da, ja i Magnus Soren možda budemo snimili jedan film po njegovoj želji. Ratni, ne pitajte me. I to u novembru, koji se zove Novembarski rat. Možda ga budete očekivali, ali ja ne znam. To pitajte njega na njegovom kanalu. Napisat ću njegov kanal u opisu. Ili ću ga staviti, ne znam sad. Pa zapratite i njega i mene. Ako možete, ako ne možete, gledajte Dexrock Kidru. Da, ne volim Dexrock. Pišite mi u komentarima na TikToku, mome master sa TikToka, da li da promenim ime i da li da, kako se zove, napravim Q&A na YouTube-u. Ali ne znam da bi vi pisali pitanja. Što je to jedan problem. I ne znam kako da ubacujem pitanja. Ili da ih pišem. Pa tako. Dobar sam u ovoj igrci. Na kratko vrijeme, brate, sve ću da pobedim. Došao sam do 5. tek. Molim vas, nemojte hejtat. Ovo je minus 70. Ne znam koje još igrice da snimam, jer Age of History je jedina koja mi je bila odlična. Jer sam dobio vrlo dobro pažnje, ima mnogo prijatelja koji snimaju sa mnom Age of History. Šteta što nije igrica za multiplayer. Velika šteta. Ono kao, a zapravo i može multiplayer, ali moraš na jednome računaru ili tako da igraš. Pa to je jedini problem. Zato snimam sam. Pišite u komentaru, ne znam kojih sam put rekao, ne znam ni ja koje sve igrice da snimam. Snimat ću Brawl Stars, snimat ću Minecraft, možda, ali ne verujem. Možda budem snimao i
Da, snimat ću Age of History, to najviše. Kao Mitra, ali ne znam da li on umro ili živ, ne znam ni ja. Minecraft, možda i ne budem snimao. Ne znam sad, onda... Koje još igrice mogu da snimam? Brawl Stars, snimat ću ga. Možda će ga biti najviše na kanalu. A da se kladim da će najviše biti Age of History. Zato što je ta igrica odlična. Igrica je dobra da igram svakog dana. Biće neki modovi, prvi, drugi svjetski rat. Ako želite. Pa valjda i hoćete. Uj, sad me napad. Eto kako pobedio sam. A nije se pobedio nego... Uj. Ej, bug. A daj, ja ću da ga namamim. Ajde. Spremim se za pakao. I pobedio sam. Ovo ću utizati. Znači, ove igre što sam bio rekao, čekujte. Vi ćete pisati, vi ćete reći možda ko još da snimam, jer nemam blage veze, stručnjak sam sa igracama i sve me zanima jedna stvar. Da li mogu da snimam preko kompjutera, ali da stavim na telefon, kao, ili ne, jel možda da uzmem neku igru, snimim je na telefon i kao pošaljem na YouTube. Da to može, igrao bi San Andreas i PES, ali čini mi se da ne može. Teo sam napraviti na YouTube na kompjuteru, ali onako bi mi teže bilo. Lakše mi da baš i ne editujem videe. Moj jedini cilj je, brate, da dobijem bar 1000 subscribera, 100, 500. Jer to mi je životni cilj. Jednak sam želudim... Uj, uplaši me moj brat koji se smije. Jednak sam želudim imam i preko 500.000. Ne, preko 100 miliona. Kao PewDiePie. Da. Ne znam šta bi još mogao da snimam, da vam kažem. Pa da, posle ovog game i da ugasim video. Jer ne znam šta još da vam kažem. Pa da, posle ovog game gasim video, objavljujem ga. I to je to. Samo da nađemo, malo ću da učutim. Nema ga nić. Jo, eno ga. O ne. Šta on želi da ja, na primjer, nasjednem? A nema ga niđe. Uj, uplaši me. Tu, eto. Pa, to je to. Taman 10 minuta. Pa da, to je to. I ljudi moji,
to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svideo. Do sljedećeg klipa. Pozdravlja vas Masters s YouTube-a. Veliki pozdrav i čao.